razvodi, ludila, haosi, veze, raskidi. Vodi se polemika o Maji Marinković, je lebac, godin dana na televiziji. Razumeš? Zato što je napravljeno to, tako što je napravljeno dva druga, kao pa ovaj uz ovom devojku, pa ovom. Je španska serija. Španska serija. Nego što su oni nastavili, mi ćemo da žive reality, život van realitya, da se druže. Ja se ne družim s ljudima iz realitya. Oni su nastavili da izlaze zajedno, da se druže. Vidiš, njiše bez voda po Beču, tamo za 100 eura, razumeš? Po diskotekama, oni piju, izlaze, ovo, ono. I naravno da su svoje probleme uneli od spolja, gde su bili samo 3 meseca. Na šta znači, kad su oni bili nerazdvojni mesec dana, car i ovaj Jaljuš, i u ti mesec dana ovaj ovom smuo devojku, a ja i ti svak dan, zajedno. Nisu to male stvari. Upravo si ti tu, nije to, ne. Meni je tu bolest. Pa jeste, naravno. Ali vidi, i ona je bolesna kad je u stanju da se smuva s dva druga. A pri tome, to je vrlo moguće teorija ona da se s ovim smuvala u inat ovom. Pa više su išli na isto mesto dele. Da, i to mi je tek bolesno. Prvo, to etno selo drži Janjušev drug. To je drug od Janjuševe žene. Ako ćemo tačno. Čak nije ni njegov drug, nego od Janjuševe. Eto, čovjeka znam 20 godina, išao s tim na utakmicu, znam ga sa Salaša, za 137. Ne družimo se, ali smo se družili nekad. Bili smo dobri, viđali smo se na Salašu. Okej lik, dobar lik. Da, okej lik, sasvim i onako i mangu bio i ono, nije Indijanac uopšte. I ovaj, družio se isto s nekim mojim drugovima i tako išli smo i na utakmicu i šta ti ja znam. Ali ovaj, nije normalno da vi idete da spavate tamo gde znate da možete sresti Janjuša. To je bolesno. E, to je najbolesnija priča. Ne to što mu je uzeo devojku, što on i Maja od tolikog Beograda... A dobro, Maja to radi iz inata, tolikog... što je on to radio. Što on car, to ali to car ne razume, debil. Od toliko hotela, od toliko hostela. Pri tome, cara je tamo odveo Janjuš. Ma neverovatno. Car nije znao za to etno selo. A... I vi od toliko toga odete tamo da gde znate da ćete sresti njega. E, to je najbolesnije. Razumeš? Da, Mikel, nije to... car mali, pa sad ona ga povela. Pa, znači, on je hteo da ide. Pa to je jako čudno. Mikel, ja mislim da je i car htio da ide. Pa da li je to bolesno? Za ruku, nema 3 godine. Što bi ga rekao kao, šta hoćeš, ja sam ti došao samo namjerno i sio sam ti 100 do tebe smanjati ti skupiću. Da. Čim ga sam ga rekao, pa da, ali to nije normalno, Mićo. Gdje je normalno će lupa? Zato je Mijak Janis... Pa ja bi bežao da me ne vidi drug taj, razumeš, a ne da idem... Zato je sam ja malo prekao su Ligarska. Pa jeste, što s tog tiče, jeste. Ligarska. Ti znači, oni mesu jedan drugog, ne mogu gledati očima i kao šatru, on se kao sta parne. To je samo kupovina mira, kao mislim o tebi loše, najgriš čovjek na svijetu, nećemo svađati, što od mene? A ne, ne može biti jedno drugo. Može biti svađa, posle svađe jedna pauza, pa neko tiho pomirjenje, a ne za 2 dana od najgore do zaoštima. Meni je to ligavštvo.